posebno kako sam se ostvarila kao majka, što sam godinama želela da imam dete. I najzad kad sam dobila dete, to je bilo super jedan predah. Došao u trenutku kada je meni stvarno bilo potrebno, došlo to neko zasićenje sa odbojkom, nikad nisam imala odmor, stalno sam u toj nekoj, to nekom trenažnom procesu iz jedne ekipe u drugu ekipu, iz reprezentacije u klub i tako dalje. I onda je to prosto stvarno došlo sa mojim suprugom, rekao sam, ajde da probamo, jer ja moram da napravim pauzu, poludeću, ne mogu, povredit ću se, ne valja više ovako. I posle trudnoće, posle deteta, sad kako mi je dete kod kuće, kako raste, jednostavno ta odbojka i taj sport je neka lična satisfakcija. Ja i dalje želim da pobedim, ja i dalje želim da osvojim, ali više nisam da gorim samo za to. Ja radim i hoću i neću se ja predati, ali moje dete je moj prioritet i kad odem na tu odbojku igram i uživam i opuštam se i to je nekako, ispunjava me na drugi neki način i ako u sve to dođu i uspesi, super, ako ne, bože moj, drugi ljudi treniraju, to sam najzad sad shvatila da i neko drugi igra odbojku i oni preko puta i ne mogu stalno ja da pobedim, to sve razumem, ali opet i dalje radim za to.